Hristos Vaskrse! Vaistinu Vaskrse! U prošlu nedelju čusmo kako je jednom godišnji anđeo Božji silazio u banju Vitezu i uzburkavao vodu. I prvi koji uđe uzburkanu vodu bivao je iseljen, malo kakve bolesti da je bolo. I čusmo da se to evanđelje čitam kada sveštenik osvećuje vodicu. I ta vodica postaje besmrtna, postaje nekvarljiva. I šta je onda teško Bogu da i nas ljude učini besmrtnim? Ne da mu nije teško, nego je zbog toga nas ljude i svoje. Međutim, mi vidimo sada da Gospod ide i dalje od toga da anđeo jedan put godišnje uzburka vodu i iseljuje onoga koji prvi onu uđe. Govoreći na studencu starozavetnog patrijarha Jakova, sa ženom Samarijankom, a Samarijani i Judeji se nisu družili, jer su Samarijani bili oni Judeji ili Jevreji koji su se pomešali sa neznabožcima. Oni jesu poštovali petoknjižje Mojsijevo, ali sve posle toga su odbacili sve starozavetne proroke i sve ono što su Jevreji poštovali. I one svete knjige koje su čitali, s kojih su se poučavali, a Samarijani, osim petoknjižne Mojsijevo, klanjali su se idolima, neznabožačkih naroda, sa kojima su se pomešali. I Jevrejima nije bilo dozvoljeno uopšte da razgovaraju sa Samarijanom. I zato se apostoli začudiše kada videše Hrista, kako razgovara sa Samarijankom i to još ženom. Pa je bilo duplo čuđenje, jer nije bilo uobičajeno u to vreme da nepoznat čovek sa nepoznatom ženom razgovara bilo gde, a kamoli na samom mestu. I Hristos kaže toj ženi koja je došla da zahvati vode, daj mi vode da pije. A i ona, budući Samarijanka, se začudila njemu, pa kaže, otkud ti sad, Judej, od mene, žene Samarijanke, tražiš bilo šta, pa neka je i vlada, da utoliš žeć. A on kaže, kad bi ti znala da Boži i koji ona je sa kim razgovaraš, tražila bi od njega da ti da vode žive. A ona, budući da je dolazila svaki dan, pa možda i dva, tri puta dnevno, na staj studenac da zahvati vode za kućne potrebe, pa nekad je bila žega i vrućina, nekad je bila i gužva, pa je morala da čeka, ona se obradova, pa kaže, Gospode, daj mi da pije vode žive, da više ne žednim, da ne moram, kaže, više da dolazim na ovaj studenac, nesvatajući o kakvoj živoj vodi on njoj govori. Jer je ona mislila da živu vodu, ona koja izvire dole u bunar, koja nikad nije presušila, to su isto zvali živom vodom. Pa još kaže, studenac je dubok, a ti ni vedra ne daš. I u tom dođeše i apostoli i sve kako već se desi, a kaže, žena ostavi svoj krčak i otide u grad i reče ljudima, hodite da vidite čoveka koji mi kaza sve što sam učinila, da nije on Hristos. I u tom momentu mi vidimo da je ona
ipak zahvatila odežu. Jer Hristos kaže, svaki koji pije od ove vode, opet će ožedniti. A koji pije od vode koju ću mu ja dati, neće ožedniti do veka, nego voda koju ću mu dati, postaće u njemu izvor vode koja teče u život večni. Dakle, postaće u njemu izvor vode koja teče u život večni. Jer Samarijanka je u razgovoru sa Isusom zaista poverovala da je on taj Mesija zvani Hristos koji će doći. I bacila svoj krčak. Dakle, ona je došla da zahvati vodu, da odnese kući, da pije. Ali kada je Gospod nju napojio živom vodom, ona više nije imala potrebu za ovom vodom iz studenica. I zato je bacila krčak. I ta voda živa ostala je u njoj, kao što i reče Gospod prethodno, izvor vode žive koja vodi u život večni. I onda je ona otrčala u grad i javila svima da je srela neobičnog čoveka s kojim je imala čudan razgovor i da nije on možda Hristos. I ona je to tako živo govorila i upečatljivo, da su mnogi njoj poverovali i krenuli za njom na studenac Jakovljev da vide tog čoveka koji je. I kada su razgovarali sa njim, onda su ga pozvali kod njih u grad, u gost, da bude kod njih i da čuju reči života, da se napoje sa izvora vode žive, koja teče u život večer. I onda kada su i oni čuli reč, onda su poverovali i rekli, sad ne verujemo više zbog toga kazivanja, žene Samarijanke rekoše, jer sami smo čuli i znamo da ovo zaista jeste spasitelj sveta Hristos. Dakle, i oni su se napojili sa izvora vode žive. I ta voda živa je u njima postala izvor koji teče u život večni. Tako da su oni dalje mogli da šire nauku Hristovu, da propovedaju reč Božiju i da napajaju druge. A taj izvor vode žive po svetim ocima jeste Božija blagodat, blagodat Duha Svetog. Svima je nama jasno kad kažemo Bog Otac i Bog Sin. To nam je ovako vrlo jasno, živo, upečatljivo, poznato. Ali kad kažemo i treće lice Svete Trojice, Bog, Duh Sveti, je tu na malo nešto fali, da shvati baš ko je taj sam Duh Sveti. E pa, Duh Sveti je onaj koji i u ovome životu Oca i Sina drži zajedno. Drži ih u jednom duhu, drži ih u jednom misli. Duh Sveti koji, kako se kaže, kad je Bog stvarao svet, lebdijaše nad vodom. Duh Sveti, kroz koga je Bog stvorio ovaj svet, koji je Bog stvorio svet, jer kažu sveti oci da je ovaj svet stvoren od Oca, kroz Sina, u Duhu Svetom. Tako je ovaj svet stvoren. Od Boga Oca, kroz Boga Sina, u Bogu Duhu Svetom. Tri Boga, ali opet jedan Bog. I to je onaj Duh Sveti koga je, kada je Bog stvorio prvog čoveka, Bog udahnuo prvog čoveka. Stvorivši Adama, praha od majskoga, kaže kroz
nos, udah, dah života. Posta čovek duša živa. Dakle, Duh Sveti je dah života koji dišemo i koji mi živimo. Čuli ste kad je neko mnogo umoran pa kaže duša mi je u nosu, samo što nije izašla. E pa vidite, zašto se to kaže i odakle je to? Zato što je Bog kroz nos udahnuo dah života nama ljudima. Dakle, logično je ako izlazi da će, jel, kroz nos i da izađe. E zato kažemo, duša mi je u nosu, samo što ne izađe, samo što ne izdahne. I mnoge druge ovako naše uzrečice, poslovice imaju utemeljenje u Svetom pismu, da ih sad ne nabrajam. Ali, glavno je da se mi trudimo u ovom životu, da prvo poverujemo u reč Evanđelja, da poverujemo u reč Hristovu, da to što je zapisano u Evanđelju, u celom Svetom pismu, jeste istina. Onda će sve drugo biti mnogo lakše u životu. Jer tad, kad poverujemo, onda će u nas da se useli Duh Sveti. Onda će On u nama da proizvede izvor vode žive koja teče u život večni. Onda ćemo sve u životu što nas nađe gledati sa duhovne strane, gledati iz malo drugačijeg ugla, iz druge perspektive, ne samo iz straha, jer mi uglavnom sve što nas u životu snađe posmatramo iz perspektive straha. Ali čemu strah kad u ovoj knjizi, u Evanđelju, u Svetom pismu, mi imamo sve odgovore, na sva pitanja, na sve nedoumice, na sve probleme, na sva iskušenja. I ne samo kad nam je muka, nego i kad nam je lepo, kada smo raspoloženi, kada smo veseli, radosni, mi imamo opet ovde da pročitamo kako i u toj situaciji da se ponašamo, a da ne preteramo. Jer tome može da se pretera, da se prenapi. I ako neko nema razloga za strah, nemamo mi hrišćana. Ako neko nema razloga za očajanje, nemamo mi hrišćana. I ako neko nema razloga za razočaranje, nemamo mi hrišćana. I ako neko nema razloga da se boji smrti, nemamo mi hrišćana. Jer izvor vode žive, koja izvire iz samoga Boga, životodavca, ona ne može nikada da. Bog vas blagoslovio. Hristos vaskrse. Vaskrse.